Gelmezme, kaj gelmezme, ik kom nog eens. Ik ga gewoon even verder. Hier staat Julia. Vedi? Ho stato, Gio. Radnike po najpovoljnijim kamatnim stopama u Švajcarskoj. Obrade isplate kredita u najvećem mogućem roku. Aviokarte za sve svetske destinacije. Miro Credit i Miro Reisen. Više od 30 godina uspješnih poslovanja u Švajcarskoj. Ma nije ova nisam za tega. Spektakularni koncert Zdravka Čolića u Švajcarskoj. Nisam za tega. 16. novembar. Štahale Čekaj, nisam za tega. promocija. Malo kaj, da, nisam na to postoji. Tiket koderu SBB-u. Gdje sam to nađe? Zdravko Čolić uživo. Koncert koji je Io organizzare la data, non ci sono comunque, Ne pričaj sad ponovo.